Podosni ljudi, evo nas ponovno ste u Gim kanalu. Kao što vidite, danas ćemo otvarati legendarni chest, znači on nam se nalazi u shopu, ali najprije imamo tu dva free chesta i pošto on ima ove dve, ima princes, ima Ice Wizarda i ima graveyard. Sad, pošto on mi je dao account, znači ako ćemo iskreno, meni bilo šta da da, meni bi bilo super, znači ja bih želeo bandita. Bandita bih je želeo. I da ne zaboravimo, veliki, znači veliki, veliki pozdrav za klan. Klan je onako super, ima često 10 od 10. Treba 1000 samo trofeja i ima 38 članova, znači ako hoćete, uđite. Što mrzim ovaj screen recording, pa to ti je. Ali mora se, šta da se radi. Pa da krenemo, prvo ćemo, vidite, prvo dva ovog free chesta. Ništa nismo dobili. Idemo sad na legendarni chest. Jeste li spremni? 3, 4, sad! The Log! Ok, dobra kartica. Mislim, sad ja ima i The Log, ali The Log ti je onako ovo spell, nije trupa. Ja stavljam kratku pauzu dok se ne vrati. Ljudi, razmišljao sam, znači, Log možemo da stavimo umesto Zepa, ali princezu moramo da zamenimo sa Archerima. Da bi bilo da imamo i za visoke trupe, ali tu imamo Ice Wizarda, ali ako on nije tu, treba da imamo drugu legendar, treba da imamo drugu karticu protiv Minion Horde, pa hajde da krenemo. Odigrat ćemo, skupit ćemo za Crown Chest, malo da epizoda bude duža, pošto traje 2 minute. Opojačamo, malo ne, puno. Ajde, ajde, učite se bre, brže bre to malo. I vidimo. Znači, bacit ćemo. Kako je krenuo, majko mila. Ajde mi tamo. Ulazim, idemo u kontranapad. Eto, vidite da sam pogodio za Log, sigurno ima Log. Da li će ovo da izgubim? Sad će Log da čuvamo. Umri ja, Dr. Wizard. Ne vidim šta ćeš sad da mi baciš, brate. Moraš od nečeg da se braniš, a nešto moraš i da pustiš. Tako ti je to u životu. Gde si poš? Gde si poš, rođač? Sad ćemo da se čekamo 6 eliksira. Vam bacit ćemo Goblin Barrel. Vidite, kao da sam znao. I tu je trebalo zepali. Ajde, idemo vas. I buđavi Electro Wizard. Nije buđav, dobar je. Ne! Log pogrešno bači. Mora zep da se stavi, ne može, ne može bez zepa. Gotovo.
Pukli smo. Ovo je prvo se odbrana. Uvala se poklapi. Od. Bad game. Bad game. Znači, ljudi, izgubili smo. Ništa čudno. Bez zepa se ne može, to treba se zna. Stavit ćemo zep. Mislim, bolje su strele, ako ćemo iskreno. Strele su bolje. Ali imat ćemo samo jednu protiv... Može, ajde. Veliki, znači opet, ako nisam rekao veliki pozdrav za klan. Idemo u partiju, ajde. 2400 trofeja. Imam za malo da uđem u arenu, 9. I došao neki lik. Poklopio me ljudski. Šta da kažem. Log je i za ovo dobar takođe. Ništa ni drugog. E, dođe. Gde si pošao, rođač? Mi smo 9. nivo, on je 8. E, bomb tovi. Maš da glupo obračam knajit. Gde si pošao? Gle, jun. Što mrzim Inferno Tower kad me vati ono, kad neće ono kako ga treba. Štetili smo mu Tower. I on je nama malo. Vatit ćemo Ice Wizarda. On, ajde, protiv Baby Dragona i imamo i strela ako baci neku zaznutu trupu. Gle, brate, unište ga dva skeletona. Ajde, diverzija. Zato su strele tu. Nisu one za dža. Ajde log rider. Beš te guvanca mali. Ovako ćemo. Moramo sad... Moramo, ali moramo fantastično da se odbranimo. Ne. Aj, svizer tu treba. Bešte. Sad sam dead. Ok, za ovo dobro. To, pobjeda. Win. GG, well played. Silver, šta bismo drugo dobili. Inače, ako ne znate, izašao je ovaj Valkyria Challenge. Ja tu neću dolazim jer je to glupost za Valkyrie. Možda nekome nije, ali mora se platiti 10 gema. Da usladiš Valkyriju, što je glupo. I ništa, to je bilo to za ovu epizodu. Očekujte još ovakvih klipova, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Pozdrav.